Gdje će me to boliti? A dobro, šta nije? I žensko. Znači ja moram ovako se skupiti. Evo sad ćemo ovih dana, baš ono, trbušnjake. Pa da, ne. Ne, ovdje, evo da. Ne, bro, ja sam ovdje. Evo, jedan. Pa dobro, ti si ovdje, gledaj, a ja sam ovdje, evo. 1, 2, 3, ja sam ovdje, 4. Pa izme. Moja princeza, pepeljuga. Pa ne bojiš, ja se okrenem na leđe i... Sve do kraja, tu je. Tu je to. A ako ti staviš nogu, nije, ja spavam. Ali ja dok ne spavam. Smetam. A, klasa u ljudi. Moje na vratima. Na vratima ti piše. Jeli, šta si ti ubacio tu pored nas, kao nešto? Ja, tako je tu, tamo. Ajde bre, beži tamo, mi smo zauzeli bre pred tebe, ajde ti prošle, brate. Stvaraš tu, praviš tu neke pričice, kao vališ se među devojke, kao ovo. Sutra ono kao dolazi, pa kao, kako je bilo spavno? Jao, pa ti spavaš pored ono što njih ljubav u reality, ovo, nema ništa, kao... Tigre, ajde, molim. Mir, tigrice! Udri! Samo, nemoj da gulicaš. Samo je... Hoću stvari. Ovo se napio, baš me lepo. Ko? Ona iza tebe. Napile se ulice, jer na tebe mislim seksi culice. Aj, tebi će, gledaj ovako, tebi će biti najdražnije. Gledaj, između njih dvoje spavaš. Top ti je. Moć. Ima svoj kraj dođenje. Top 10! E, gle, njoj će biti baš zabavno, noćas. Gle, vidi, bit će zabavno, noćas, onako, brate. Nisam gulisiva. Kad jedan s jedne strane, ovako! Čuvaj to, jaš. E, ček, legni. Kad ona legne, alo, ti kako se zoveš, alo? Kad ona legne, ti s te strane prebaci, on će s ove i lako noće. A dobro, šta? A šta kaš? Pa dobro, šta? A čak povratim na nekoga. Neću. A šta pokušavamo? Pa vidi kako hoće da spavi, ubacila nam se ovdje kao ubacat. Viš kao piće na autoputaj. Pa šta? Pa pogledaj. Pa šta? Pa ružno. A ti, gdje ti spavaš? Ti tamo gore, da? Nisam ja ništa spavio, baga. E, a mrtavla, ja te ništa nisam skontao, boga mi, znači ne jebe u kjusu. Dobro, nisi, šta ti se sad, co smeješ? Patice, alo, patice, pište tamo na ne krevo tvoje. E, ali on ima, gled. Misliš? Ne bojiš, neću gulicit. I ti imaš. Šta, stomak? Pa ne stomak, nego ta tri reda. Oću, pre svoje stvari. Pa mora, ono, ako nisam steroidma, bukvala, jedi. Aj, mora se pazi, jako šta si jedan. Ima i ona. Šta drugo da radiš? Pa, kad sediš, imaš i ti. A tebi to neće mjer. Pa, pano, da vam se bolje ćeš spavati. Pa, jebe i mene. To, o, gledaj. Imam. Možu panja. Puš pao. Ma, su. Šta je najjača fora? Kad staviš na vlažne maramice ovu vodu. Da. Hoćeš da probaš? Znaš ti kako skida? Šta je to? Da. Skinam bukvalno za 2 minuta. Ne znam, ja to micala na vodu, sam uzimala nebejinu, ali su rekli da je bolja ta vrata, ako je vrata ne. I posle obavezno namažem krem. Šta vrištiš više? Sad se izjebao pravo. Sali me. Pepeljugo. Pepeljugo. Ne, ne.
ne izgledao pepeljuga. Da, pepeljuga, zato što ono ode onoš na bal, ono haljina bal, samo se vrati kuće, ono sve nestane. E, a šta ti je ovdje, Ljubav? Ne, da pogledam popije. Najbolji ostaje za kraj. Pa mi smo ostali zajedno, sve ti kažeš. Ajde, ajde! Ne znam, ono, ja sam prva uzela to, ja sam ono... Tek je početak. Tek će to bude. Ima nas više koji se zajeba, ali to bude. Izvini, mama. Ovdje može kad je kiša, samo gledamo kad je kiša. Aj, brže to malo, nećemo se smrznuti. Sad ispušim cigaru i izvratamo se. Sa ovakvim stvarima. Ja više ništa ne reguliš. A ne mogu da vjerim da ne donosi je stvari. Jebo. Ne znam što, brate. A brate, ne radi ništa, boli kurat, brate, sjeti. Baš mi treba, brate, spakujem ono i da zaboravim. Trebao si joj drata, mi je, papu. Da joj odradiš, papu. Da joj odradiš. Aj, prosti, eno i jedan. Ja sam stari. A? Stari. Wow, ima i gorak. Aj, Stefan, brate, aj, molim te me. Kogo? Da je Stefan. Stvari smo stigli. Stefan. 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 Stigli ti stvari, ajde sada, idi po njih, o Stefane. U to vrati moj bre. Reški, a tamo odmah, sad ga, sad ga. A...
Ali su meni oni je da. Sve fan. Baš sam se smorila. Kako ti je ta košulja ispeglana, brate? Pa ispeglo mi neko. Da, morate na centru. Šta? Je otvoreno ili ono zatvoreno? Otvoreno, ja ću ovaj, ja ću drugi. Ma, ako što? Ako hoćeš, kaži. Sad će, valjda. To je njena. Polo pre! Si bolestan! Oh. Vučeš po podu, stvarno, postavljaš na kremu. Vidi, nisam ja vukao po podu. Koliko mrzim to? Kunem ti se, najviše mrzim kad mi neko prlja sede na kremu ili kako nešto. E, pogodi je neči. A, ne se. To preziram. Odmah. Zaška je više. Zdravo. Joj, mrsko mi ovo rad. Hoćeš ja? Da ti spakujem. Pa što ti? Kako da neću? Lijes fina. Bravo. Normalan bre. Pa što me pitaš onda? Što me pitaš? Uj, što ja imam ovu godinu. Mrzi me sad, stvarno, možda sutra. Jes, možda ali moramo preko. Sve sad da spakujem. Kako fina je, čuj sutra. A znaš da će otko večera surao? Ne znam. Dobar fazon je. Dva se bolimo.